600 konja, to ti je motor iz Z6-ice u kvadru, 600 konja je tamo, ali ne, nije jučer bio zadovoljan, baš složeno došao do pehara, a lijevo, sa brojem 18, ali pa da se zna da si bio. Oooo, gospodinaco, kako ste? Ti već se voziš za... aha, zadnja voća, tako je. Da, da probam. Šta očekuješ, jesi ja prvo probu neku? Pa, ne znam šta ti rekao, stavljamo neke... Si brži nego što ćeš bit, nego što si bio, jel si isti? Teško je reći, teško je reći. Ne si radio nešto? Pa, jesu. Stavili smo kraći mjenjač, stavili smo slip gume, pa to bi moglo biti dobro, a moglo bi to biti loše, razumiješ? Završi auto. Mani, kako si dobro. Nisam ni sumnio da neće završiti auto. Ovo je samo kanak, gledaj ovo. Od auspoka. Ona upao na tehničku. Oj, on radi na tehničkom pregledu, posao mu je takav. Da je na poslu upao u kanal. Zamislio si upanem u kanal. Hvala i lijepo odmorili za današnji dan. Danas nas čeka puno posla. Dosta više posjetilaca, kao i automobila. Jučer je bio izuzetan dan, strašno dobra vremena. Strašno dobre vozilice su se vozile jučer, tako da... Šta se dogodilo joče? Kada na radlica, na radlica pukla. Daš nisi imao sreće. Nisi, kad si ga... Ove živince ja nikad nemam sreće. Da. Sihri bazi, neki se tu. Jesi uspeo da reši? Riješi smo jednu stvar, ali se nova opet pojavila. Ne mogu star da napravim. Padne mi u niske i onda gore ide. Pa će on probat ovdje lanč koji pište kad naper se probudi, malo se napio. Od muke? Kako si prošao juče? Pa nikak. Šta znači nikak? U 11 sam izgubio. Prvo lov. Aha. A moram jebio već start neke, moram to pošljavati za Stivoniš. Uvijek se mi je vrtilo, u plus minus mi se guši. Moram to malo. A nisam Stivoniš kaj, tek mi auto došao prije par dana. Ma ti reče da će dođeš sa Hondom jebio. Si odustao, mrzalo te da ideš kroz krivine sa prikolicom. Pa nije to nego, ne da mi se. Uruče da neko sve kada će biti, ne da mi se. Miki, šta ćeš voziti danas? Šta ćemo voziti? Da, 13. Neću, opet se zajebaoš onako. A neću nitrirat, ne da mislim. Šta, 12 će to? Ne, pa ovo ispod 13, ovo 12.9 kaj vozim je nitriranje, ono. Skućim auto bez veze. A. To za prvo nitriram i sve i to, a ne da mi se ubijem.
Šta si ti juče napravio? Šta sam radio, izgubio od Vučka, vrate. Opet vidimo, te aperi su sa TTR-om. A to je bilo šta, pro? Pro pa da. A ovom 4 točka, šta? Da, ovo sam probio, tri legali. Aha. Ivan Milović! Trkama Aleksandar Dukanović i njegova S3-ka. Danas ima malo problema sa launch kontrolom, ali treba bi biti nekih 14 sekundi nisko, 14.0. Đuđe inače ostaje dosljedan audiju i trojci. Savolonija generacija je sada u vlasništvu legende 402 i 1-1. Generacije, čiji je evo Aleksandar Đukanović sa brojem 18 i protiv njega sa brojem 70. BMW 3-0. Čuveni X-Drive. X-Drive, znači 4 kuda, 4 neke 300 konja. Znači ovdje se gleda reakcija automobila, ali mora da bude u klasi 14, to jest u 40. Muzika.